Nastavljamo na četvrtom programu ovoga jutra sa nama Aleksandra Balaton. Aleksandra, dobro jutro, dobro nam došla. I gospodin Gradiša Katić. Gradiša, dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Predstavljamo knjigu, to jest potresnu priču o odrastanju tineđerke koja nikada nije upoznala oca, o deci koja je preziru i maltretiraju, ali kažu da je Aleksandra Balaton devojka koja inspiriše. Tako pišu novine. Njen hobi je pravo čudo. U osmom razredu, ako se ne varam, je li tako si napisala ovu knjigu? Počela sam da pišem u osmom razredu. U prvoj godini sam izdala knjigu. Hajde da čujemo prvo za početak. Kako si se odlučila za ovaj korak s tim da ovo je jedna životna ispovest? Da. Dakle, ovo je nešto što si ti proživela, doživela. Nažalost, od ovoga jutra naslovne strane su upravo priče o tome kako zapravo izgleda odrastanje u 21. veku. E sada, kako je tvoje odrastanje bilo? Pa, ja sam odrastala bez oca. To mi je, ne znam, jako teško palo i zbog toga sam bila izbegavana i ismevana. Moja porodica nije bila toliko imućna i to je isto bio neki razlog mog izbegavanja. Ujak je vodio neki svoj drugačiji život. Mama je radila, ni nju nisam toliko viđala. Tako da sam faktički odrastala sa babom i dedom. I u nekom trenutku svoje borbe, govorimo upravo u nekom periodu osnovne i početak srednje škole, zapravo ponajviše osnovna škola od trenutka kada si odlučila da uzmeš peru u ruku. To su jako teške godine za svakoga. Upoznavanje samog sebe sa sobom, pa onda i sa drugima. I prolazila si kroz velike, verovatno, i traume, i krize, i kritike. I odlučila si ipak da se izboriš sa svim tim, ipak nekako da pobediš. I tvoja pobeda je bila tako što si sve to stavila na papir i izdigla si se iznad svega. Pa, htjela sam pre svega, meni je bilo lakše dok sam pisala i onda sam mislila možda neko prolazi kroz slično to pa će pročitati pa će mu biti lakše kad vidi da nije sam u tome i da će moći da se izbori sa svim tim problemima. Kako se sada osjećaš? Pa, dosta bolje. Dosta bolje i nekako sve što osjećam napišem na papir i bude mi dosta lakše. Je li te rasteretila ta istina koja je izgovorena? Da. Zato što je bilo dosta situacija, niko mi ništa nije verovao i svi su me onako ponižavali i smijevali, ali kada sam to nešto napisala, dosta bolje sam se osjećala jer... Nekako si se izdigla iznad svih njih i ti imaš drugačije samopouzdanje. Je li danas nemaš tu vrstu predrasude? Jel nemaš više od okoline, od vršnjaka? Pa, ne zanimaju me više tuđa mišljenja. Pre sam se obazirala na to i dozvoljavala sam da me sve to slomi, da plačem kad god dođem kući. Pred svima sam plakala, ali sada je to dosta drugačije. Gradiša, ti si pročitao knjigu Aleksandrinu, Odrastanje u 21. veku. Ja sam pročitao da ta knjiga je štampana u relativno malom tiražu. To je neka vrsta samizdata, da tako kažemo. Ja sam pričao sa Aleksandrom i dogovorili smo se i ona je to već uradila. Proširila je dosta i sad očekujemo da neka znatno veća kuća... Dakle, ovo je zapravo bilo stiže za jednu priču. I to bi trebalo da bude stvarno, da kažemo, tinejdžerski bestseller. Jer je zaista stil kojim je to pisano i knjige, ta ispovest je potpuno iskrena. Znači, to je sve tačno i ona to kao što govori, tako piše. Znači, nema tu, nije to nikako ni patetika, ni ulepšavanje, ali je zaista njena životna ispovest koja je vrlo dramatična i ja sam to, nisam mogao da prestanem, pročitao sam, što se kaže, u jednom dahu i oduševio sam se stvarno da neko dete od 16 godina. To je stil neverovatan, kao, ajde sad da ne preterujemo, ali tako lako piše i tako prelazi kao Voltaire, recimo, što je zaista nevjerovatno. Ja sam se oduševio i već smo u pregovorima sa jednom ozbiljnom izdavačkom kućom da se to štampa. E sad, ako sam dobro informisana, ti si se interesovala za pisanje i tokom tvog školovanja, mnogo pre nego da si odlučila da napišeš knjigu o svom životu. Da, pisala sam i sve sam to pisala onako nešto samo za sebe, da niko ne zna. Onda sam u školi pisala jako dobre sastave gdje su profesore plakali, zvali su mamu u školu da dođe, ona to mora da pročita. I po nagovoru drugarice otvorila sam svoj Instagram profil i počela da pišem tekstove i tako sam došla na ideju da napišem knjigu. Je li te neko posavetovao da napišeš neku svoju istinu i da tako...
Ne. Ne. Dakle, ipak je to bila neka sopstvena odluka. Pa da. Danas, kao što sam rekla, počeli smo jutarnji program sa upravo temama šta sve mladi prećute zarad nečega. Da li straha, da li stida, da li zbog straha od nerazumevanja, a ne mora to biti samo seksualno zlostavljanje i fizičko, i to i jeste i psihičko, između ostalog, podjednako je teško i podjednako važno. Ali evo ti si primjer, dakle, da negde može se pobediti, da čovjek može pobediti samog sebe i da može nastaviti dalje. Izuzetno si mlada i tvoj život nije morao da ostane onakav kakav ti je verovatno u ovoj knjizi. Ovo je negde sad iza tebe, verujem. Da. Šta bi savjetovala mladim? Pa, ne znam da... Si bila iskrena prema svojim, prema majci, prema očuhu, prema baki, deki? Jesi li sa njima delila svoje emocije? Pa... Tvojih strahova i tvojih... Ja sam učena da od njih ništa ne krijem. To su me učili dok sam bila mala. Bilo je događaja koji sam se plašila da im kažem zbog osude. Mislila sam da oni to neće razumeti, to, ali na kraju uvek im sve kažem i uvek me razumeju i podržaju svemu što radi. I to je razlog i to je način zašto si danas tu gde jesi, da si pobedila sve to, i to je jako važna poruka koju negde pokušamo pošaljemo. Ja bih predložio da možda ispriča, ne znam, sad ne možemo da nađemo ovde, nismo se pripremili dobro, na kojoj strani. Taj njen jedini razgovor sa ocem, ona ga nije videla nikada, ali je razgovarala. Kako je došlo do telefona i kako je protekao taj razgovor? To je možda najzanimljiviji deo u knjizi. Ja sam u četvrtom razredu otišla da prvi put upoznam svoju braću po ocu. Našli smo se sasvim slučajno preko Face-a i ja sam prokomentarisala mami da... ko je on. I onda mi je ona rekla da su mi to braća i da moram da ih upoznam. Kada sam otišla da se upoznam sa njima, proveli smo jedan ceo dan zajedno. Oni su malo stariji. Da, da. Upoznala sam njihovu majku. Oni sad imaju 25 i 22 godine. Sutradan su mi dali broj od brata. Od oca, tu sam se ja čula sa njim, ali pre toga sam se dosta dvoumila da li da ga pozovem, kako će izgledati taj razgovor. Nisam znala ni šta da mu kažem, ko sam ja, pritom nikad mu u životu nije ni video. I na kraju sam rešila da okrenem njegov broj, pozvala sam ga, javila mi se neka žena. Ni njoj nisam znala šta da kažem, rekla sam ako može da mi da Roberta, da sam ja njegova ćerka. Ona mi je dala njega, on je tu počeo da viče, da govori da nema ćerku, da ja nisam njegovo dete i da sam ja odavno umrla za njega. To mi je baš jako teško palo jer nisam ni znala šta sve to znači što je on izgovorio. Pa sam se pitala kako je to moguće, zbog čega to. Na kraju me je samo pitao kada sam rođena i to je to. Kada je to bilo? U četvrtom razredu. I on je živ? Da, živ je. On je tu u Beogradu. U Beogradu. Ali ne želi da čuje za mene. Jel susretanje sa tom istinom, jel tebi to zatvorilo neku prošlost i dalo neki novi list da kreneš dalje? Pa jeste. Međutim, ja sam uvek želela da nađem njega, da vidim kako on izgleda. Da jednostavno znam ko je on. Ali kasnije, to je pre par meseci, kada sam ja shvatila da on mene zapravo ne želi, ne želim onda ni ja njega u svom životu. Ja imam već svog oca, svoju majku i to je... Neki ljudi nikad ne shvate šta su izgubili i šta zapravo nisu svesni da su izgubili. Mada, možda kad pročita knjigu, neke stvari budu drugačije. Aleksandra, mi čekamo to prošireno delo i tek ćemo pričati o tome. I svaka čast na borbi, na hrabrosti i na smelosti da pobediš sve to što te okruživalo i da negde nastaviš dalje. Svaka čast. Hvala. Radiš? Čekamo to produženo, da ćemo nastaviti priču. Nadam se. Hvala najlepše. Hvala vam. Odrastanje u 21. veku.